sembra e ništa, bavi. Sam rekao nekako, nisam ništa rekao ja za njima. Ne. Boji se, žena. Zalepilo se jaja za kutinu. Ajde, izlazi da tlobi. Što? Neću. Neću, baš da zađem. Ja sam domaćina, ovde ja ću kuda da ja očinu. Ja ne, pa ti lažeš brže nego što kokoška trči. Poslušam te šta pričaš o vame narodu, ostavila sam u škrinuta vrata. Vama se izvinjavam. Jela sam neke ljute paprike. Još što priče... Morao sam da razmislim o svojim postupcima dobro. Pa zabrantarala sam se na Facebook, pratim neko astronenu, znaš. Ona čita sudbinu preko Fejsa. Pa sad, opšnica, pitajući su da Katarina. Se su da muda naprcala 36 godina, neće nikom. A razmak između nogu ima ti vojska spasa da je potrčala. Za koga da su da? Proklinjam bre dan kad sam tu poznala. Šta si suživao ovde sto dupenci i dve pesnice? Ti si kruševački Richard Gere. Kruševac geto u Obrenovcu ili Kruševac, kako je pravilnije reći? Joj, nemoj neko to da te čuje Kruševac, znači ja mislim da bi te lansirali na mesec kad bi to rekao Kruševcu. Kruševac. Je li tako? Kruševac, Kruševac. Velika dobrodošlica za tebe, videli smo publika kako je reagovala, svi su oduševljeni gdje god da nastupate. Kaži mi koliko to utiče na tebe i Trišu, ta povratna reakcija, da li vam je drago kad dobijete toliki aplauz, toliko osmeha iz mami? Pa utiče mnogo, mislim taj feedback, povratna ta informacija publike da nije nema, ne bi bilo ni nas, mislim to je ono što te hrani i da daje ti volju i želju da radiš dalje i da budeš još bolji, tako da nije publike, kao što rekao, ne bi ni mi postojali. Evo, ja kad gledam vaše klipove na YouTube-u, na Instagramu, na svim društvenim mrežama, da ih ne nabrajamo, sada ne gubimo vreme, uvijek me podsjetite na Jovana Sterija Popoviću i na Branislava Nušića, jer imate to nešto što je slično po kondiranoj tikvi i recimo, ne znam, gospođi ministarki. Kako ste uopšte došli na ideju da takve teme popularišete i da li je to krenulo spontano ili je bilo s nama? Prvo da se zahvalim, ogroman kompliment. Hvala ti stvarno od srca na takvim rečima. Pa mislim, mi smo se bavili pre svega ovoga komedi repom, sili repom. Mi smo proizvodili takve stvari i ranije, samo smo to kroz muziku kanalisali, a nakon ere društvenih mreža, kad smo otkrili da postoje, inače da se ne bavimo ovim poslom, ne bavimo ni jednu društvenu mrežu, ali eto, posao je takav, ni ja ga ne volim. Kako se zove, šalim se, da. Šalim se, onda smo rešili da prosto, eto, iz muzike pređemo u video formu, da probamo što da ne, to su stvari, mislim, ti kad krećeš tako nešto da radiš, uvek gledaš, polaziš prvo od sebe, da li je tebi to interesantno, dovoljno i zanimljivo i smešno, pa možda će da bude i drugom, ali ako se ti prvi ne nasmeješ na to, onda uzaludno je raditi to. E, lepo si pomenuo, krenuli ste sa šaljivim pesmama, da li je muzika i dalje aktualna, pošto ste zaista sjajni komičari u stand-upu, pozorišne predstave, fantastično idu, nastavite samo tako želje srca, ali da li je muzika zapostavljena ili se radi na to? Pa jeste u nekoj meri. Mislim, mi sad nastupamo festivalski, uglavnom kad nas pozovu, imamo band s kojima sviramo i radimo. Prosto nas ispunjava da radimo tako sa bandom. Radili smo neko vreme i na Matrici u početku, prema što smo počeli da igramo našu predstavu, Kraljicu Snežanu prvu. Radili smo dugo na Matrici, onda smo skontali da bolje da smanjimo svirke kad već ne možemo dovoljno da se posvetimo, a da to bude kvalitetno i sa bandom i na nekim većim festivalskim binama, nego da radimo ono klubski ili ne znam nija kako. Tako da jesmo je malo zapostavili, ali i tu smo. Radimo i dalje. Lepo. Evo kad već radite, hajde da najavimo i naredne predstave. Možda neki datum ili grad da pomenemo? Može, naravno. Pa evo sad imamo u petak Smederevo, Dom kulture, koji je također rasprodat, kao i večeras ovdje u Obrenovcu. Presrećni smo zbog toga. Nakon toga smo u Beogradu u Akademiji 28. 26. februara. Nakon toga idemo za Novi Sad, početkom marta i tako dalje i tako dalje. Evo, ja da te zamolim da dođete ponovo u Obrenovac, pošto su karte bukvalno planule za dan. Očekujemo vas ponovo i sve najbolje u danu. Hoćemo, hvala vam od srca, hvala najljepše. Eto, čuli ste Milenkovića, čućemo za koji trenutak i Trišu. Znaš, jer ako ja vajem na kraj kreveta, teško da ću da ostanem tu da treba da ostanem. Ona je tu, ja sam obično ovako pozadio. I sad smo mi razradili taktiku, pošto ona ovako, jedno dva put veća od mene, kad uđe sin Miloš ili ovaj drugi, da odradi samo ovo, da bi se ja sakrio. Izađi napolje, majke ti ga napolje. Ja se uopšte ne vidim pozadnje.
Nikola Trišić, imenjak sa Milenkovićem. Evo, naravno, čestitke i tebi za sjajnu predstavu i za sve što radite u prethodnim godinama. Čini mi se da ste krenuli 2011. možda grešim. Pa da, mi smo krenuli te čarobne 2011. godine. Pomenuo je Nidža da smo se krenuli da naša putanja bude u stvari ta muzička pre tog našeg sastanka i kad je stvoren Kruševac geto, imali smo jedan rock'n'roll band. Tu smo se upravo upoznali, on je imao neki band svoj i falio im je vokal u tom bandu. On je čuo da je to kao nešto pevušim, našli se u kafani, skontali i tako je sve krenulo. 2011. godine, pa smo se našli u BG-u na studijama. Meni je falio stan gdje da živim, ja znam da je on imao slobodno neko mesto. Ja ga pitam, mogu te ja dođem? Kaže, možeš, i onda je tu krenulo sve ono, celu noć. Slušamo muziku, dolazimo do nekih ideja i tako je došlo trenutak da smo se setili da bismo mogli nešto da uradimo na temu Kruševca, jer niko nije do tada obradio ništa na tom našem kosovsko-resavskom dijalektu. I kada smo došli na tu ideju i kada je sve to kliknulo, kao to je to, i vremenom kako je vreme odmicalo, kako je Instagram uzeo maha i ta neka kraća video forma, sve ono što smo u tekstovima pisali i pevali, pretočili smo eto taj neki video, tu neku kratku formu, i to je tako proradilo i evo sad tu smo gde smo. Sve je krenulo iz prijateljstva. Evo jedno pitanje vezano za pozorište. Ove ovacije koje dobijate svakodnevno i kad god su predstave, da li je ta popularnost možda postala i naporna? Ljudi se non stop slikaju sa vama, traže od vas i selfije i ostalo. Koliko ti je to naporno i koliko je to promenilo neki svakodnevni život? Znaš kako, što se kaže, svi smo živa bića. Ono, imamo svoje društvene živote, porodice, prolazimo situacije koje prolazi svaki normalan čovjek. Slago bi kad bi ti rekao da mi ne prija, ali prosto ono, živiš život i u nekim trenucima ti to i nije baš za pravo, jer to su neki životni trenuci, ne znam, na primjer, vodim dete kod lekara, u tom trenutku, znaš, aj se slikamo, naravno, nikad nismo odbijali sliku, ni dve, jer tako, ta prva nikad ne uspe. Ljudi su se nekako saživjeli sa vama kao da uspoznaju godine. Jeste, dešavalo se razne stvari, da nas ljudi vode kod kuće svoje, znaš, ono, kao da nas pokažu žene, znaš, kao, da, evo, iznenađenje. I bude naporno, ali uglavnom ne. Prosto to je krst koji moraš da nosiš, prosto, što kaže Moćale, te terođavo da se snimaš. Tako, eto, je, tako je. E, ako nije tajna, šta ste studirali, eto da pomenemo fakultet na kom ste bili? Ja sam bio na teološkom fakultetu. Nidže je bio na poljoprivredno. Lepo. Kakav spoj. ali eto, dobio se ovaj Kruševac geto. Komentar tvoj, pitao sam i kolegu za obrenovačku publiku i za Obrenovac, da li ste prvi put ovde? Da, ja sam u stvari drugi put ovde, zato što sam oroženi da kupujem haljinu ovde, pošto jedino je ovde imao taj njen broj i nigde, i mene nije bilo teško, tako da, ženo, vidiš šta sam za tebe sve uradio. Da kupim za krštenje ćerkice, ali večera smo prvi put, naravno, šalu na stranu, pred obrenovačkom publikom. Čuli smo da Obrenovčani vole događaje, vole predstave, vole stand-up, tako da nadam se da će biti puno ovacija i oduševljenja na kraju. Puno ti hvala na ovom razgovoru. Želim ti puno sreće kao i kolegi u nastavku karijere. Hvala. Dođite nam ponovo i da se ponovo smijemo i radujemo vaše predstave. Naravno, hvala vama na pozivu. Svaka čast. Ukoliko već niste, zapratite kanal podcast Kulture i sporta.